Poštovani gledalci, tema naše današnje emisije jeste restitucija, odnosno povraćaj oduzete imovine nakon Drugog svjetskog rata. O ovoj temi u našoj zemlji govori se već dugo. Veliki broj naslednika krenuo je u postupak restitucije. Neki od njih su već i dobili svoju imovinu, a u nekim slučajevima to baš i nije tako jednostavno. Kako teče postupak restitucije u našoj zemlji, dokle se stiglo i šta su najveći izazovi pred Agencijom za restituciju, ali i pred podnosiocima zahteva i onima koji traže svoju imovinu, čućete u našoj večerašnjoj emisiji, a naša gošća jeste Jasna Selaković, direktorka područne jedinice Novi Sad Agencije za restituciju. Dobrodošli na televiziju Balkan. Hvala što ste me pozvali. Da. Evo, za sam početak razgovora, hajde da kažemo, restitucija je počela 2011. godine u našoj zemlji i evo, sada je početak 2018. godine. Šta možemo da kažemo, dokle je ta restitucija stigla sada? Pa prvo da kažemo da je rok za podnošenje zahteva istekao 3. marta 2014. godine. Do tad je podneto 75.414 zahteva Agenciji za restituciju. Agencija je do sada rešila 65.062% zahteva. I ukupno je donela oko 50.000 odluka. A što se tiče vraćene imovine, mogu da vam kažem da je do sad ukupno vraćeno 6.121 objekat. Od toga 4.321 poslovni prostor, 877 stanova i 923 zgrade. Što se tiče gradskog građevinskog zemljišta, do sad je vraćeno 313 hektara, 48 ari i 70 metara kvadratnih, šumskog zemljišta 5.194 hektara, 28 ari i 80 metara kvadratnih i najviše je vraćeno poljoprivrednog zemljišta 30.717 hektara, 40 ari i 82 metra kvadratna. Kada je reč o područnoj jedinici Novi Sad, koja je nadležna za teritoriju Vojvodine, podneto je 28.388 zahteva, a do sada je rešeno 67,67% zahteva. Dakle, više od pola je do sada zahteva rešeno kada govorimo o cijeli Srbiji. Jeste, što se tiče vraćanja objekata u naturi, tu je gotovo sve vraćeno. Tu smo već pri kraju, sada ostaje još vraćanje zemljišta i krajnja faza su obveznice, odnosno isplata obveznica. I pošto sam razumjela da je najviše vraćeno poljoprivrednog zemljišta, to znači da je tu nekako najlakše bilo? Pa što je bilo jednostavno, do sad je vraćeno, tako da sad dolazimo u situaciju da imamo već pojedine opštine u kojima smo vratili gotovo svo zemljište koje je u državnoj svojini. Tako da se nadamo da će uskoro doći do izmena zakona koje bi nam omogućile vraćanje opština i vraćanje zemljišta iz susednih opština. Jer po našem zakonu o vraćanju oduzete imovine i obeštećenju ograničeni smo u tom smislu da moramo da vraćamo zemljišta iz iste katastarske opštine u kojoj je oduzeto. Tako da imate situaciju na teritoriji jedne političke opštine da je u jednoj katastarskoj opštini vraćeno gotovo sve. U susednoj ima dovoljno zemljišta za vraćanje, ali mi po važećem zakonu ne možemo da vraćamo zemljište iz susedne opštine. A da li se vraća baš to isto konkretno zemljište koje je oduzeto ili može i neko drugo da je na teritoriji te opštine? Da, pa tu sad imamo dve situacije. Znači imamo zemljište koje nije bilo predmet komasacije. Znači to je zemljište koje je identifikovano i vraćamo ga ako je danas u državnoj svojini, vraćamo. Ako je danas u svojini fizičkih lica, znači u privatnoj svojini, podnosioci zahteva će biti obeštećeni u vidu državnih obveznica. Znači ne možemo da im vraćamo neko drugo zemljište. Kada je reč o vraćanju zemljišta u komasiranom području, podnosioci zahteva dobijaju drugo zemljište u toj vrednosti, koja je vrednost znači, oduzetog iz iste te opštine. Znači u svim tim predmetima podnosioci zahteva moraju predlažu znači, veštake geodetske struke, čiji je zadatak da utvrde vrednost oduzetog zemljišta i u toj vrednosti predlažu druge parcele iz iste te opštine. A koji su uslovi za povraćaj imovine? Mislim, dosta se već o tome govorilo u nekim prethodnim godinama, jel? Ali kada govorimo u tom naturalnom obliku, koji su uslovi i ko se tu može da ostvari pravo, odnosno
koji je mogao da podnese. Da, po odredbama zakona o vraćanju oduzete imovine i obeštećenju, pravo na vraćanje imovine imaju domaći državljani, bivši vlasnici, odnosno njihovi zakonski naslednici, zatim bivši vlasnici koji su svoju nekadašnju imovinu teretnim poslom povratili u svojinu. Šta to znači teretnim poslom? Pa znači ako je nekom oduzeta, na primjer, kuća koju je on kasnije otkupio, vratio nazad u svoju svojinu, on ima pravo na vraćanje imovine. Zatim, fizička lica koja su zaključila kupoprodajne ugovore sa državnim organima u periodu od 1946. do 1958. oni imaju pravo na razliku između kupoprodajne cene i realne tržne cene, ali samo imaju pravo na obeštećenje u tom iznosu. Zatim, zadužbine, odnosno njihovi pravni sledbenici i fizička lica strani državljani pod uslovom reciprociteta, odnosno njihovi zakonski naslednici. Tako da... Da li je situacija malo komplikovanija sa stranim državljanima nego sa... Pa kada je reč o stranim državljanima, znači bitno je da postoji reciprocitet, znači sa državom čiji su oni državljani. Zatim bitno je da oni nisu obeštećeni po osnovu međudržavnog sporazuma. Znači da nije njihova strana država preuzela obavezu obeštećenja po osnovu tog sporazuma ili da im to pravo nije priznato pravom strane države. Znači, na primjer, sa Sjedinjenim Američkim Državama smo imali dva sporazuma gdje je tadašnja Jugoslavija preko 20 miliona evra isplatila Sjedinjenim Američkim Državama i svi, znači, bivši vlasnici koji otpadaju po taj sporazum, oni su obeštećeni. Tako da, prosto agencija ceni, znači, u svim predmetima, da li postoje uslovi za vraćanje na tu. Da, a što znači to ako postoji reciprocitet? Pa znači, pretpostavlja se da postoji reciprocitet ako naši državljani u stranoj državi mogu da nasleđuju, da stiču pravo svojine, a što se tiče reciprociteta u restituciji, bitno je da su naši državljani mogli u postupcima restitucije u stranim državama također da ostvare svoje pravo. Tako da u onim državama kojima nije priznato pravo našim državljanima, ne možemo i mi pod uslovom reciprociteta, zbog reciprociteta, ni njima da priznamo. I tu je važno napomenuti kod stranih državljana da nemaju pravo na vraćanje, ne samo kod stranih, uopšte. Znači lica koja su pripadnici okupacionih snaga koje su delovali na teritoriji Republike Srbije kao ni njihovi naslednici. Znači oni nemaju pravo na vraćanje oduzete imovine i obeštećenja. A u slučaju da su rehabilitovani kasnije, tu postoji mogućnost? Pa, zakon izričito propisuje da ako je konfiskacija osnova oduzimanja, bivši vlasnik treba da bude rehabilitovan. To je jedan uslov. Ali naš zakon izričito propisuje da pripadnik okupacijenih snaga... Pripadnici, to se na njih odnosi. Da, jeste. To se, oni zaista ne mogu. Kada sada onako generalno govorimo o restituciji, u medijima se često ova tema čak i na neki negativan način spominjala u smislu da je neke zaista situacije teško rešiti. Vi ste rekli tamo gde je to jednostavno, to je uglavnom već i rešeno. Koji su to problemi gde je sada, dakle ono što je sada ostalo da se reši, koji su to najveći izazovi sa kojima ste se vi susretali u svom radu? Dakle, šta je ono što je bilo, gde su bile neke prepreke, gde je to zaista bilo malo, nije bilo ni do sporosti države, ni do nekih, kako da kažemo, nekih drugih problema, nego prosto situacije su bile takve da nije tako jednostavno riješiti neke slučajeve. Pa mi imamo dosta problema na teritoriji političke opštine Subotica iz razloga što odluke o oduzimanju u toj opštini su glasile, znači uopšteno, ne navode se parcele koje se oduzimaju, već se samo navodi oduzima se bivšim vlasnicima, na primjer 50 jutara zemljišta iz određenih zemljišno-knjižnih uložaka, a ostavlja im se 34 iz istih uložaka. Tu se ne zna koje parcele su uopšte oduzete, a to nije zemljište u komasacionom području da bi mogli da utvrđimo vrednost, već su to parcele koje katastar mora da identifikuje. Moramo da znamo tačno koje parcele su oduzete. Tako da tu se obraćamo istorijskom arhivu Subotice da pokušaju da utvrde istorijat kretanja, promjena prava vlasništva, što traje dosta dugo. To nam je problem, nedostatak arhivske građe u pojedinim opštinama. Znači, nema dovoljno sačuvane dokumentacije ili ona uništena. Isto imamo problem sa pojedinim opštinama sa dokumentacijom iz katastra. Naprimjer, dobijemo da su stare parcele sada delovi novih parcela, ali da oni ne mogu da urade detaljnu identifikaciju. Ne mogu da nam dostave dokumentaciju iz koje bi videli koju tačnu površinu treba da vraćamo od kojih parcela.
ili da ne mogu uopšte da identifikuju, nemaju stare kopije planova. Tako da u tim situacijama upućujemo podnosioce zahteva da pokušaju uz angažovanje vještaka iz oblasti geodezije da identifikuju i ti predmeti se sporije rešavaju iz tih razloga. Šta ako ne uspeju da... Pa morat ćemo naći neko rešenje i ti ljudi imaju pravo svakako na vraćanje imovine. Do sad su bar veštaci uspevali, tako da... Dakle, ipak postoji neki? Pa postoje načini, samo što neki predmeti prosto brže se kompletira to činjenično stanje. Nas zakon obavezuje da u roku od 6 meseci rešimo kompletne predmete, izuzetno kod složenih predmeta je taj rok 1 godinu dana, ali važno je napomenuti da taj rok teče od trenutka od kako je kompletirana celokupna dokumentacija. Tako da bi ja ovim putem pozvala i vaše gledalce da se i oni koji imaju podnete zahteve kod nas, da se i oni dodatno angažuju, jer praksa je do sad pokazala da u situacijama kad su i podnosioci zahteva angažovani, mislim, postupajući savjetnici po službenoj dužnosti se obraćaju arhivima i katastrima, ali ukoliko se i sami podnosioci zahteva angažuju, ti predmeti se mnogo brže rešavaju. Koliko su stranke zainteresovane i koliko one žele da vam pomognu i učestvuju u svemu tome? U velikoj meri su zainteresovani. Mi zaista imamo rad agencije u potpunosti transparentan. Znači oni mogu da svu dokumentaciju koju agencija prima, prijem pošta, znači koju ekspeduje, oni mogu svu tu dokumentaciju da vide na našem, pristupajući od kuće, znači putem interneta pristupaju našoj bazi. I to je važno da znaju da mogu da se obrate agenciji radi dobijanja šifre putem koje će pristupati svom predmetu. I na taj način oni mogu da izvrše u bilo kom trenutku uvid u kojoj fazi rešavanja njihov predmet. Također oni mogu da zakazuju i konsultacije sa obrađivačima predmeta, da će dobiti informaciju o stanju predmeta, šta eventualno nedostaje dokumentacije da bi se ista dokumentacija kompletirala. Iz vašeg iskustva, koliko u proseku traje jedan postupak? Rekli smo da je podnošenje zahteva završeno još u martu 2014. godine i dakle od tada ste vi krenuli da radi, tako da već sad postoji neko zavidno iskustvo u radu. Dakle, što možemo da kažemo koliko u proseku traje taj postupak? Pa to sad zaista zavisi od trenutka kad nam je kompletna sva dokumentacija. Ukoliko podnosioci zahteva predaju predmet potpuno kompletan, znači sva dokumentacija, on može relativno brzo da se reši. Održi se usmena rasprava pred agencijom i nakon toga se donosi rešenje. Ali pošto se često dešava da prošlo je već preko 70 godina od trenutka oduzimanja i imamo podnosioce zahteva koji preminu u toku postupka. To se sad često dešava, tako da se tu čeka onda ostavina, oglašenje naslednika. Prosto zavisi od svih tih situacija kada će sve biti kompletno. Dakle, nije svaki slučaj za sebe, jel? Pa jeste, da. Evo, pročitala sam da je najveći izazov u radu agencije upravo otpor pri vraćanju imovine bivšim vlasnicima i to ne samo od strane, ne od strane državnih organa, već od privilegovanih korisnika imovine u državnoj svojini. Ko su ti privilegovani korisnici državne imovine? Pa znate kako to je obično, reč je o poljoprivrednom zemljištu, gde mi imamo zakupce poljoprivrednog zemljišta koji dugi niz godina uzimaju zakup državno zemljište za koje je podnet sad zahtev za restituciju. Tako da često nam se dešava da oni pokušavaju sisteme za navodnjavanje da predstave kao objekte i na taj način da se onemogući vraćanje tih parcela. Nama zakon izričito kaže da ne može da se vraća poljoprivredno zemljište na kom je sagrađen objekat, ona površina koja je neophodna za funkcionisanje tog objekta ili i u tim slučajima mi ne vraćamo znači, zemljište na kojem zaista postoji objekat. Ali oni pokušavaju da, na primjer, mobilne prenosive sisteme za navodnjavanje, rendžere, predstave kao objekte u smislu zakona i traže priznanje svojstva stranke u skoro svim predmetima, što mi njima ne dozvoljavamo, da ne bi došlo do odugovlačenja predmeta i nedogled, znači rešavanja tih predmeta. Tako da najveći problem do sada imamo sa zakupcima državnog poljoprivrednog zemljišta. E sad, oni zakupljuju tu zemlju na jedan određeni period, je li tako? Šta ukoliko odluka bude doneta baš u periodu kad oni već sad imaju, recimo, zakupili su na 1 godinu dana ili na više? I sad vi donesete odluku danas, a oni imaju sad još, recimo, pravo korišćenja pola godine. Da. Šta se tu dešava? Najčešće zemljište je državno izdato u zakup na period od 1 godinu dana.
Tako da mi ako umeđu vremenu, znači rešenje postane pravosnožno, oni svakako ostaju u posedu tog zemljišta do isteka tog ugovorenog zakupa. Znači to nije nikakva smetnja, ali imali smo na primjer nedavno situaciju da smo vratili poljoprivredno zemljište koje je bilo izdato na rok od godinu dana. Žalilo se državno pravobranilaštvo koje se inače žali u svim predmetima gde se vraća zemljište u komasaciji. Znači to nije ništa neobičajeno. Međutim, Ministarstvo financija je poništilo to rešenje i naložilo da se veštak dodatno izjasni na dokumentaciju koju smo primili, što on je učinio i agencija je donela ponovo identičnu odluku. Međutim, u međuvremenu smo dobili informaciju da je parcela izdata u zakup na 15 godina. Što je zaista situacija, svi su upoznati da jeste podnet zahtev za restituciju za tu parcelu, tako da to su neki slučaje s kojima se suočavamo. Tako da imamo i u jednoj katastarskoj opštini 30 podnosilaca zahteva treba da im se vrati zemljište iz jedne velike parcele na kojoj se nalazi jedan antenski kabel, gde na sve načine pokušavaju da predstave da je taj antenski kabel objekat. Mi nemamo drugog zemljišta u toj opštini osim te parcele. Tako da to su neke situacije s kojima se suočavamo. E sad, ukoliko je to recimo na taj duži period, ako nije godinu dana i ako taj neko ko je treba da dobije to zemljište treba da čeka neki duži period, da li onda on ima pravo na neku odštetu, da nazovimo to tako? On stupa na mesto, da. A ukoliko parcela izdata u zakup, naš podnosilac zahteva, znači po pravosnažnosti rješenja, stupa na mesto zakupodavca i on dobija zakupninu. On dobija zakupninu do isteka. Po ceni koju je taj ko uzima zemlju ugovorio sa državom. Jeste. On za taj novac. Da, i po isteku tog roka on može dalje da raspolože sa svojom zemljom. Sada kažemo i koji su uslovi za povrat imovine u obveznicama. Vi ste spomenuli da će jedan deo imovine biti tako vraćen. Na koju se to tačno imovinu odnosi? Pa prioritet je vraćanje imovine u naturalnom obliku. Znači, ukoliko ne postoje uslovi za vraćanje u naturi, bivši vlasnici, odnosno njihovi zakonski nasljed će biti obeštećeni u vidu državnih obveznica Republike Srbije i u novcu za isplatu akontacije. Isplata obveznica počinje od 15. decembra 2018. godine i rok dospeće je 12 godina. Izuzetno kod podnosilaca zahtjeva koji su na dan stupanja na snagu zakona imali preko 70 godina, taj rok je 5 godina, odnosno preko 65 godina, taj rok je 10 godina. Tako da će oni biti obeštećeni u vidu obveznica. Obveznice su oslobođene, promet obveznica je oslobođen svakog poreza i glase na ime, prenosive su i sa njima će se moći trgovati na berzi. Dakle, na taj način će im to biti vraćeno. Da, i to ono što je bitno napomenuti, zaista imovina koja se potražuje u restituciji je jako velika i naša država prosto nema te kapacitete da obeštite te ljude u potpunosti. Znači, opredeljen je iznos od 2 milijarde evra, uvećan za iznos pripadajućih kamata 2% godišnje, da se ne bi ugrozila makroekonomska stabilnost države. Međutim, ukupan zbir svih osnovica je negde oko 13 milijardi i 600 miliona, što je mnogo veće. Tako da vlada treba da donese uskoro na predlog Ministarstva financija da odredi koeficijent koji će se stavljati, koji će se primjenjivati na svaku osnovicu pojedinačno. Tako da ćemo znati koji će to iznos biti u svakom pojedinačnom predmetu. Znači, oni neće moći u potpunosti biti obeštećeni, prosto nemamo kapacitete za to. Niti su druge mnogo bogatije zemlje od nas to uopšte uspele da učine. Dakle, mi smo to uradili onako kako su uradili i drugi. Jeste, kako su uradili drugi. Znači, ako neko potražuje, na primjer, poslovni prostor koji je danas u privatnoj svojini, mi nakon kompletiranja celokupne dokumentacije dostavljamo zahtev nadležnoj poreskoj upravi da izvrši procenu tog poslovnog prostora i kasnije donosimo rješenje o utvrđivanju prava na obeštećenje. I oni će u tom iznosu i dobiti to? Pa, taj iznos, na njega se primenjuje taj koeficijent koji će vlada doneti. Znači, vlada treba da uredi i uslove distribucije, obveznica, to sve očekujemo. Dakle, to se sad još uvek čeka. Kad se očekuje da će to biti? Pa mi očekujemo, znači, u toku ove godine to mora se reši. Mi za sada te predmete pripremamo u smislu kompletiranja dokumentacije. Znači, da li je tu pravna veza kompletna, odluke oduzimanja, sve pripremimo kada je predmet, znači, nas tiče u ovom trenutku
završen što smo mogli da učinimo, mi ga šaljemo u poresku upravu i dalje čekamo rješenje tih predmeta. Kada govorimo, sad ste spomenuli tu zakonsku regulativu koja zapravo bi u nekim slučajevima i trebala biti malo dorađena i usklađena naravno sa nekim novim zahtevima koji su se pojavili. Šta možemo da kažemo? Dakle, sad čekate da se donesu, to je uredba ili izmena zakona o... Nadamo se da će biti ili izmene zakona ili uredbe vlade jer imamo, pošto po zakonu kaže, zakon kaže da će se... zemljište koje je neophodno za funkcionisanje tog objekta, koje je to zemljište, uredit će se uredbom vlade. Imamo sad situaciju da na parceli od 100 hektara nalazi se objekat na 1 hektar. Mi tu parcelu uopšte ne možemo da vraćamo. Dok se ne donese ili uredba vlade kojom će se urediti koje je to zemljište neophodno za funkcionisanje objekta, što bi nam u velikoj meri olakšalo i ubrzalo proces restitucije. Ili nadamo se da će doći do izmena koje bi nam omogućile vraćanje iz susjednih katastarskih opština. Da, to je ono što ste malo spomenuli. Ipak sad kad govorimo o tim sredstvima, to su velika sredstva. Pretpostavljam da će na neki način se doneti odluka kako će to u nekim narednim godinama biti isplaćivano, jel? Da, 2 milijarde evra je opredeljeno za restituciju. U ovoj godini ili uopšte? To je uopšte iznos koji je opredeljen za restituciju i znači obveznice, rokovi dospeća, to će sve regulisati naknadno, ali to je prosto iznos koji, što i taj iznos je veliko opterećenje zaista za našu državu, ali tako propisano zakon. E sad, dok sam pripremala emisiju, pronašla sam da se i mreža za restituciju izričito protivi da se novac svih građana troši za obeštećenje, kad već ima dovoljno državne imovine da se to vrati. Što vi mislite o tome? Da li je to moguće na takav način rešiti? Zaista, ako bude izmena zakona u tom pravcu, mi ćemo primenjivati zakon kako bude izmenjen. To sad zaista da ima dovoljno zemljišta, ima. A sad, u kom pravcu će teći izmene zakona, to zaista ćemo vidjeti. Da. Ono što je još interesantno i što građane često interesuje jeste šta će biti sa onom imovinom koja je u vlasništvu države, a koja jeste oduzeta, a koju sada koristi država i koja prosto nekako smo već i navikli da je država koristi. Da. Dakle, tu je reći o nekim i o vlasništvu nekih muzeja vlasništvu i ne znam, brojne gradske kuće ili tako neki objekti koji su, dakle, koje država koristi za svoje potrebe, a zapravo zna se da imaju neke naslednike. Da, imamo podnetih takvih zahteva. Uglavnom, članom 18 zakona propisani su izuzeci od vraćanja u naturalnom obliku. Znači, postoje nepokretnosti koje se koriste za potrebe vlade, ministarstava, koje ne mogu biti vraćene u naturalnom obliku. U tim slučajima podnosioci zahteva će biti obeštećeni. Prosto te nepokretnosti ostaju u režimu javne svojine. Mi smo imali slučajeva da su pojedini objekti upisani na državne organe, ali na licu mesta, u tim slučajima smo išli na uviđaj na lice mesta gde se ispostavilo da nema smetnji za vraćanje u naturi. Znači imali smo podnet zahtev za vraćanje doma zdravlja, gde smo otišli na lice mesta i ustanovili da se u tim prostorijama drži arhiva, da se uopšte ne koriste te prostorije u one svrhe kako je to navedeno. Tako da smo te objekte vraćali. Znači, mi u tim slučajima izlazimo na teren da bi utvrdili faktičko stanje na terenu. Sad imamo podnet zahtev za 2 dvorca u Starom Lecu gde je smešten dom za duševno bolna lica. Ali mi smo zakazali uviđaj na licu mesta da bi ipak na licu mesta videli u koje svrhe se koriste te nepokretnosti, da li zaista postoje smetnje za vraćanje. Tako da gledamo, znači prioritet je vraćanje u naturalnom obliku i mi zaista gledamo gde god postoje uslovi da se nepokretnosti vrate u naturi. A gde nema uslova, podnosioci zahteva će biti obeštećeni. Pomenula sam da su i muzeji, čitala sam da i Muzej Vojvodine ima nekih objekata koje on održava i koristi, a da su zapravo naslednici tražili povraćaj te imovine. To su zapravo dvorci Dunđerski koji su ostali, a koje neke od njih održava i koristi Muzej Vojvodine. Da li znamo šta je sa tim dvorcima? Pa mi imamo, porodica Dunđerski je podnela veliki broj zahteva kod nas.
I Matica Srpska je podnela dosta zahteva za imovinu kojim je ostavljena po testamentu takođe od bivšeg vlasnika Dunđerskih. Tako da u svim tim slučajima mi ćemo ustanoviti zaista da li nešto od toga može da se vrati u naturi, ali imali smo vraćanje galerija, muzeja, znači vraćali smo i takve nepokretnosti ukoliko postoje zaista uslovi za to. Znači, mi čekamo izjašnjenje i gradskog pravobranilaštva i svih obveznika vraćanja, pa tek nakon toga možemo da kažemo da li će se nešto zaista i vratiti u naturi. Evo, ono što je još interesantno i o čemu se priča jeste i restitucija, odnosno povraćaj, konfesionalna restitucija, odnosno povraćaj crkvene imovine, odnosno verske. Kako to teče, da li je tu malo situacija jednostavnija ili nije? Da, mi imamo u okviru Agencije za restituciju posebnu jedinicu za konfesionalnu restituciju. Kada reč o vraćanju imovine crkvama, tu je već 90% imovine vraćeno i proces je bio u velikoj meri jednostavniji nego kada je reč o građanskoj restituciji iz razloga što je u crkvenoj restituciji zakonom bilo omogućeno vraćanje, omogućena je substitucija. To znači šta? To znači da poljoprivredno zemljište mogu da se vraća i iz drugih opština, i katastarskih, i političkih. Njima je u velikoj meri bilo olakšano vraćanje u odnosu na građansku restituciju, gde je to zakonom ograničeno na istu katastarsku opštinu. Dakle, možemo da kažemo da je taj postupak dokle stigao? Oko 90% zahteva je rešeno. Crkvenoj restituciji. Dakle, ostalo je još nešto. Šta su tu bili izazovi glavni, ako je već zakonom bilo dovoljno dobro rešeno? Tu je najviše, pa isto situacija oko korisnika državne zemlje, zakupci, postojanje ili nepostojanje objekata na terenu, zalivni sistemi, to su neki problemi. A šta su verske zajednice najviše potraživale? Najviše zemljište. Najviše zemljište imale. Da, najviše zemljište. Poljoprivrednog zemljišta. Poljoprivrednog zemljišta, da. Da, a manje ovih objekata. Da, da. Evo, možemo još da kažemo, kada se uporedimo sa drugim zemljama, dakle, mnoge zemlje su u restituciju već imale i neke su i završile, odnosno mnoge su već i završile, jel? I sad evo, pretpostavljam da ste bili u kontaktu i sa kolegama i da prosto znate iskustva nekih drugih zemalja. Što možemo da kažemo, kako je to kod njih teklo, kako kod nas i da li smo mi sad tu negde? Kad razmišljamo o tome da je to počelo 2011. Sad je već 2018. Dakle, već 7 godina mi taj postupak vodimo, odnosno brojte te postupke, jel? Da li je sad to dugo? Da li smo mi sad tu, ili to ide nekim normalnim tokom? To ide normalnim tokom što se tiče poređenja sa zemljama u okruženju, gledajući, na primjer, jednu Sloveniju koja je uređena zemlja, gde je restitucija trajala isto skoro 20 godina. Mislim, to na kraju, znači, ostaje manji broj tih predmeta koji utiču na taj neki uopšte rok. Ali gledajući do sada da smo mi preko 65% imovine odluka rešili predmeta, što je zaista sjajan rezultat agencije. Što se tiče broja donetih odluka, rešenja, imajući u vidu da je podneto preko 75.000 zahteva. Tako da ide to svojim tokom i mi očekujemo da, kada je reč o objektima, tu smo već pri kraju, što je preko 90% objekata vraćeno, a očekujemo za nekih 5 do 7 godina da se sve okonča. A kada govorimo o objektima, šta su još ostali izazovi za tim objektima koji nisu vraćeni? Rekli ste 80%, to je baš dobar rezultat. Pa imamo situacije da su objekti dograđivani, da je uvećana njihova površina, tu moramo da izlazimo na teren, da utvrdimo kako je bila promjena gabarita, šta može da se vrati, šta ne. Pa imamo objekte koji su i danas upisani u društvenoj svojini. Znači, nesređeno faktičko i pravno stanje tih nepokretnosti, to su neki izazovi. Šta bude sa tima što su upisani u društvenoj svojini koja je davno ukinuta i više ne postoji? To je vrlo interesantno. Da, jeste. Ispitujemo po kom osnovu je stečena, dobijamo dokumentaciju, znači, prosto vraćamo i te objekte, naravno, ali ima i takve situacije u katastrima. Mi imamo situaciju da, na primjer, na parceli konstatujemo izlaskom na lice mesta da nema objekata, a u katastru su upisani objekti koji su davno srušeni. Znači, nije sređeno stanje na terenu, potpunosti stanje u katastru. Dakle, da su katastri malo možda ažurniji, hajde da kažemo i da je malo efikasniji rad, možda bi onda i ovaj postupak malo lakše i brže išao. Da, ali ide svojim nekim tokom i ide u pravcu kom
treba da ide, tako da nadamo se da će to sve uspešno i ukončiti. Kažite mi, koliko, kako vi procenjujete, mislim ne vi lično, nego uopšte Agencija za restituciju, kako procenjujete kada bi otprilike to moglo sada se? Vi ste rekli, u Sloveniji je to trajalo 20 godina. Ja očekujem nekih 5 do 7 godina da sve završimo. Što znači završimo? Pa da okončamo i predmete u kojima se potraži imovina u obeštećenju, znači i da vratimo svo zemljište. Zato se i nadamo da će doći do tih izmena zakona koje bi nam u velikoj meri ubrzale proces restitucije. Znači kompletno sve predmete. Dakle, da svi predmeti budu rešeni, a onda ta naplata kod onih koji budu imali, to će trajati, to se ne računa u ovaj. Da, da, da. Što kažem, agencija, što se tiče agencije i donošenja odluka u svim predmetima u kojima treba da donese odluku, da. E sad, hajde još to malo da pojasnimo. Kako teče taj postupak? Dakle, od momenta kada su ljudi predali zahteve da oni žele i da smatraju da imaju pravo na neku imovinu, kako dalje teče taj postupak? Znači, po prijemu zahteva obrađivač predmeta pregleda svu dokumentaciju priloženu zahtev i ukoliko konstatuje da nedostaje nešto dokumentacije, traži, upućuje zahtev za dopunu podnosiocima zahteva, a i vrlo često sam, znači savjetnik koji vodi predmet, sam se obraća arhivu, katastru radi kompletiranja dokumentacije. Kad je dokumentacija kompletna, zakazuje se usmena rasprava pred agencijom na kojoj se poziva državno pravobranilaštvo. Kada reč o vraćanju sa zemljišta, Ministarstvo poljoprivrede, ako su objekti, gradski pravobranilac i podnosioci zahteva. Nakon održane rasprave, ukoliko je sve kompletno, agencija donosi rešenje. Znači, u predmetima kada vraćamo zemljište koje je bilo predmet komasacije, tu se državno pravobranilaštvo uvek žali. Predmeti odlaze po žalbi u Ministarstvo finansija radi odlučivanja. Ministarstvo finansija je drugostepeni organ i po prijemu njihovog rešenja mi čekamo da istek roka za pokretanje upravnog spora i iskazujemo pravosnažnost na to rešenje ukoliko nije pokrenut upravni spor i pravosnažno rešenje dostavljamo poreskoj upravi, katastru. A upravni spor može da pokrene onaj ko traži imovinu, ili tako? Je, nezadovoljna stranka, znači može gradsko pravobranilaštvo, na primjer, ukoliko je nezadovoljno rešenje Ministarstva finansija. I onda, ako sad još taj neko pokrene upravni spor, onda to ide pred upravnim sudom? Jeste, što je zaista, mislim, predmeti koji je od upravni sud, to je tamo dosta dugo, godinu, godinu i po dana sigurno. Tako da i to sve utiče na neki rok rešavanja predmeta pred agencijom. Desi se da agencija donese odluku, a da rešenje postane posle godinu i po dve pravosnažno. Što utiče u velikoj meri na rok, da nije bilo žalbe, onda bi za 15 dana postalo pravosnažno. Što takođe utiče na neki rok rešavanja. A kako ti postupci pred upravnim sudom, kako oni uglavnom okončaju? Pa godinu i po dana sigurno. Mislim, sudovi su zaista opterećeni. Ne, da li dođe do kršenja upravnog postupka ili uglavnom bude? U najvećem broju slučajeva rešenja agencije budu potvrđene. U najvećem broju slučajeva, da. I u najvećem broju slučajeva, dakle, se to tako kako se... Samo je to neki period koji prolongira pravosnažnost tog rešenja. I sad kad vi donesete rešenje, da li neko ima pravo žalbe na to rešenje? Da, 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 pravo. Imaju pravo žalbe, znači podnosi stranke u postupku, imaju pravo žalbe. Ako se neko žali, predmet, znači šalje u Ministarstvo finansija da odluče. Ako se niko ne žali, po proteku roka od 15 dana postaje pravosnažno. A Ministarstvo finansija donosi na kraju konačnu reč? Ministarstvo finansija je drugostepeni organ, da. I kako tamo bude? Da. Tako bude. Tako nema da je. Dobro, evo, nemamo još mnogo do kraja večerašnjeg druženja. Hajde da kažemo još, vi ste u jednom momentu spomenuli, ali evo ne bi bilo loše da ponovimo ponovo. Dakle, oni koji su sada, koji još uvek vode neke postupke pred agencijom, kako oni mogu da prate taj sve predmet i da znaju dokle im je to stiglo, da li oni mogu vas da kontaktiraju, kada mogu da vas pozovu. Prosto, vi sami kažete, neki sporovi traju pred nekim organima dugo i građani prosto imaju potrebu i da zovu i da vide dokle je to stiglo. Ima zaista znači mnogo. Nakon što dobiju informacije iz prve ruke, znaju kakva je situacija sa predmetom i često se dešava da im predmet stoji iz razloga što im ne razumeju šta treba dopune. Kad dobiju ta neka pojašnjenja, vrlo brzo mi okončamo te predmete. Znači, oni mogu na mail adresu zakazivanje@restitucija.gov.rs da upute zahtev za zakazivanje razgovora
telefonskog razgovora ili prijema kod obrađivača njihovog predmeta. Tu će dobiti termin za konsultacije gde će iz prve ruke saznati kako je, u kojoj fazi rešavanja njihov predmet. Također mogu da se informišu pristupanjem našoj bazi, tako što će prvobitno tražiti šifru za pristupanje svom predmetu. Na taj način će videti tok rešavanja njihovog predmeta, šta je, koju dokumentaciju je tražio savjetnik, šta smo dobili od svih arhiva, katastra, tako mogu da na taj način prate svoj predmet. Uvek mogu, naravno, i kod mene da zakažu razgovor ukoliko im treba neka pojašnjenje nekih nedoumica ako imaju. Tako da, što se toga tiče, zaista mi imamo velik broj zahteva, podnosilaca zahteva za konsultacije, svakodnevno i dolaze kod nas, tako da nije nikakav problem, naravno. Vi ste spomenuli da je tu veliki broj zapravo postupaka koji se vode. Da li agencija ima dovoljno resursa da sve to nekako reši? Jer i građani žele da se njihovi postupci reše što pre, jel? Pa što se tiče toga, mi svaki savjetnik je u agenciji opterećen sa preko 1000 predmeta, što je jako velik broj. Nijedan, retko koji predmet da je jednostavan. To je dokumentacija stara. Mislim, oduzimanje je bilo 46. potom 58. Znači, govorimo o periodu pre 70-80 godina. Tu treba dosta dokumentacije kompletirati. Zaista su savjetnici opterećeni s velikim brojem predmeta. Ali naravno, to ne tiče se. Mislim, ne treba da bude problem naših podnosa zahteva. Mi se trudimo koliko je naše moći da to sve rešavamo u rokovima u skladu sa zakonom. I evo, za kraj večerašnjeg druženja da kažemo i zašto je važno da se taj proces restitucije završi? Pa zaista je važno, ja bih prvenstveno istakla razlog taj da se ispravi jedna velika nepravda, istorijska nepravda. Nama dolaze, znači, podnosioci zahteva kojima je oduzeto sve. Bukvalno su preko noći ostali bez svega. I taj osjećaj, kad mi njima vratimo ono što im je oduzeto, tu su čitave generacije uništene. Nama podnose zahteve sada unuci, praunuci bivših vlasnika koji su čitav život živjeli u neimaštini, a oduzeto im je u skladu sa tadašnjim zakonima, a i na ovaj način naša država pokazuje da poštuje standarde Evropske unije i o vladavini prava i o ljudskim pravima. Tako da, nadamo se da će to sve uspešno okončati. Sad ste pomenuli naslednike. Dakle, ko su ti ljudi koji su mogli... Vi u jednom momentu ste čak emisije rekli da su veliki broj ljudi, dakle, ti koji su tad, rekli ste da to bilo pre 70 godina. Jeste. Dakle, sad, nažalost, neki od tih ljudi više ili su u toku postupka, nažalost, preminuli i, dakle, to su već izašli su neke godine, hajde kažemo tako. Dakle, oni koji su naslednici, oni su, da li su oni morali da dokazuju da su oni naslednici? Jeste. I šta ako nije bilo direktnih naslednika? Da li neko ima pravo da, po nekoj liniji... Mali broj predmeta imamo gde su nam podnosioci zahteva bivši vlasnici. Što je zaista... Direktni, oni direktno, od kojih je oduzeto. Oni ljudi kojima je oduzeto. Znači, to je mali broj predmeta, ali imamo i takve predmeta. Uglavnom su to deca bivših vlasnika, unuci, praunuci. Oni dokazuju svoju vezu sa bivšim vlasnikom tako što dostavljaju izvode iz matične knjige, znači rođenih za podnosioce, izvode iz matične knjige umrlih za svoje pravne prethodnike i za bivšeg vlasnika. I dostavljaju sva rešenja o nasleđivanju, da bi mi videli... Znači, mi iz izvoda vidimo da je podnosilac zahteva unuk bivšeg vlasnika, na primjer, ali mi ne znamo da li je on imao pored, na primjer, oca podnosilaca zahteva i još petoro dece. Tako da mi njima tražimo u svim predmetima i rešenja o nasleđivanju iz kojih bi videli ukupan krug zakonskih naslednika i koji udeo pripada podnosilacu zahteva. Znači, imamo situaciju da bivši vlasnik nije imao potomaka. Tada nam se obraćaju od njegovog, na primjer, rođenog brata ili sestre, potomci koji ostvaruju pravo na vraćanje imovine. I ako taj jedan je pokrenuo, da li onda vi to i ostalima tu imovinu dajete ili moraju oni svako ponaosob da podnese zahtjeva? Da, rok za podnošenje zahtjeva je istekao. Tako da mi vraćamo samo onim podnosiocima zahtjeva koji su podneli zahtjev. Oni koji nisu podneli zahtjev, taj deo ostaje državi. Dakle, ono što nije do sad podneto... Jeste. Da. Da li će možda biti nekih novih, da li se priča o tome, da li postoji takva mogućnost da bude ponovnih rokova? Dosta nam se obraćaju, da, podnosi zahteva sa željom da ponesu ponovo zahtev. Zaista nemam informaciju tu da li će eventualno biti nekih izmena zakona. U ovom trenutku, ako bi neko i podneo zahtev, njegov zahtev bi bio odbačen kao neblagovremen.
prosto u skladu sa zakonom. A da li je bilo u nekim zemljama da se ponovo uradi? Dakle, kad jednom istekao rok pa da su ponovo, znate možda? Rok mora, u jednom trenutku, znači, je morao da se odredi krajnji rok za podnošenje zahteva. Mi smo zaista pozivali agencija, to je bilo u svim medijima, pozivali građane da podnesu zahteve. I prosto, ko nije podno zahtev, taj njegov deo ne može se vratiti. Imali smo dosta slučaje da, na primjer, najstariji sin podnese zahtev, smatrajući da on to podnosi u ime porodice. Ali prosto ovi drugi nisu podneli zahtev i to ne možemo da vratimo. Da, malo je ta neinformisanost uzela. Jeste, da. I najveći broj podnetih zahteva je bio pred sam istek roka. 2014. Kao po običaju. Da, tako je. Kao po običaju kod nas. Hvala vam puno što ste bili naša gošća. Evo, koja bi bila možda eventualno neka vaša poruka našim gledalcima i naravno vašim korisnicima i onima koji su podneli te zahteve? Pa moja poruka bi bila da se oni zaista informišu i da se slobodno obraćaju agenciji. Mi ćemo im izaći u susret, a sve u cilju uspešnog i efikasnog okončanja njihovih predmeta. Tako da. Hvala vam još jednom što ste bili naša gošća i naravno da ćete nam opet na Balkan televiziju. Hvala. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste bili sa nama. Naravno, ostanite uz program naše televizije. Želimo vam prijatan ostatak dana.